A ja znam, ja sam doživio to, bila je ona sa mnom i njena mati u liftu doživio, stade lift između dva sprata. Pa ne znam što je, nema sam. Nema zraka nikad. A gdje? Hoćemo, hoćemo, da vidimo za dud. Čekaj, kad dudovi zriju? Evo, tako rano. Evo ga, on je već, evo ješ. Ovo je crni dud, jel' tako? Ovo je već uzrio, tako, mogu ja probati? Pa moraš ti probati što nema, nije on uzrio. Nije, mora biti crn, zašto se zove crn? Mora biti dobro crn. Ajde, probam. Mora biti crni, mrči od tvoje kose. Jel' mi lijepa kosa? Još, naravno, sto. Sad ću ja reći, ja ovo... Znači, vidi da je bila crna. Pa možeš se ofarba. Nema farbanja, nema. On hoće pravu crnku. Aj. Znači, če vidi da je bila, imala dugu kosu. Ja bojim. Pa dobro. Ali mi stoji tako bolje. Pa slušaj, ajde da vidimo ima koga danas da ne farba kosu. Ali ljudi kažu, volim crno, pa makar i ofarbano, ima ona. Vidjet ćeš kad staviš još više mrkve, koliko ta mrkva. Ja hoću da probam kolač od mrkve. Ko domaćina, ovdje nisam nikad ovo jeo do sad. Izgleda mi ko nutma, ali kaže da je mrkva, film mrkve. Ali treba još malo sadjaka. Samo ti kaži. Treba pola kile mrkve, ja nisam imala tu. Aha. Može i više. Aha. Bude još ljepše, ali na sitno rende izrendaži. Evo da probam pa da kažem. Ovaj recept, evo upravo od domaćina dobivamo recept, to će Đana da pravi za kanal recept. Pa ćete i vi možda da pravite. Znači kad vidite kako ja, onda ćete i vi. Ja sam naučila i ja ću uzeti sad recept od Đavide, pa ću da, da kuham kolač. Evo Đavida piše nam. 12. maja 1966. godine na sportskoj prognozi. Na sportskoj prognozi 212.000. Bila je prva nagrada sa 11 pogodaka, jer Željo i Dinamo igrali su ponedjeljak pa se nije računao taj plan. Par. To je tako bilo. A ne znaš koliko je novaca u današnjim otprilike? Pa znaš koliko, možda jedno desetak plaća bilo. Ja znam koliko je mator imao, možda je tako, možda, ne mogu sad to, znam ja koliko je mator i otprilike imao plaću, i ovo sam pošao reći, i on kaže, hoćeš na fakultet, ma bježi, para, ovdje para, i on je odio na fakultet, pa kaže, kako ću ja na fakultet, tvoja plaća meni treba u Sarajevu da ja studiram, kaže on, sve ovo što ima, i ovaj ulaz ovdje, kaže, od tuda, ostavit ćemo za tebe, sve ćemo, ako treba prodavati sve, ostavit ćemo samo ulaz puta da uđemo, a ti kaže, ako hoćeš na fakultet, ma kaki, sad ja zaposlio u Sarajevu i ja sad sretnem one svoje drugare u Sarajevu, oni više para imaju negdje jako što radi. Mm-hmm. On dobio stipendiju, ne znam ja, od države, dobio od Energoinvesta, dobio stipendiju, kredit dobio od države, dobio stipendiju od hidrogradnje. Oni para imaju, ja se družio s njima hodu, oni više para imaju neke. Ja dođem petak, joj to je bilo, dođem ja petak iz Sarajeva ovdje i tako. A mati je znala ono što kažu i sad ona me viče, kaže, reku, po njima, reku, mora biti do sljedeće petka da dođem. Jer sam ja dolazio svaki petak. I sad ja odem ili ja pijemo kafu, ja s njima pijem kafu. I sam ona, znaš šta kaže, meni se čini, nema on para, kaže, dovoljno. A ja radim, zaposlen u tvornici žice u Sarajevu. A Matorić je, šta je ba, ono ima, ba pusti, rekao, mati što priča, imam ja, rekao, ne, mora biti, rekao, naredni 10 dana, isto matori, neće svoj džep, isto mam izvadi iz džepića, evo ti kaže, nemoj da ti usvali, znaš, mislim, to je ovako,
sramota možda ispričat, ali je tako bilo. Ja. Ma nije bilo. Sramota, naravno, to je. Znaš, mislim, tako da dano... A takvi su, ja kažem, takvi su roditelji, uvijek vole da dijete ima negda. Jest. Ali nisu svi, nisu svi, ja samo da kažem, nisu svi. Pa zavisi odjeta kako ga zavisi. Temelja vaspitala. Malo svega zavisi, što sad kažem. Moglo biti bandit. Mogu sam svašta, ono što kažu, kako su me ninali, da kažem po znakom navoda, kako su me ninali. Ja sam imao mogućnosti sve da budem, da ne budem normalan. Sad da sve budem. Ali ja sam, ako držao se, i to i sad imam običaj ponoviti. Moj babo je meni rekao, nemoj ukrast i nemoj slagat. Ja, to je najbitnije. I nemoj u Njemačku. I nemoj u Njemačku. I to je rekao, nemoj u Njemačku. A što ja u Njemačku? Znaš kako, on ti je bio u ratu i onda sad oni zarobljenici, pa je on znaš, ovaj zarobe i pa i u Njemačku liferaju tam. Kaže, mene kad bi zarobili, kaže, ne bi ja daleko se vozao, kaže, ja bi iskočio iz voza, kaže, u tom smislu, znaš, i on je rekao, nemoj u Njemačku, stvarno je rekao u Njemačku, pa eto, kad sam završio 66. godine, sad, ono, manko pjava, ja rekao, znaš šta, babo, išao bi ja malo u Sloveniju i u Hrvatsku da tražim posla, da izvineš, evo matori pare, ja na ovo sjedim i do Jesenica. Pa od Jesenica preko Ljubljane, mislim, to je stvarno tako, u Rijeku, u 3. maj. E tu sam, malo, mislim, da sam možda malo bio ja, malo više zainteresiran, ja sam mogao tu dobiti posao, u 3. maju u Rijeci. Pa se vratim, brodogradilište. Pa se vratim, Janko Gredelj, neko građevinsko preduzeće u Zagrebu, pa sam tu bio jedno 5 dana, pa da ja kući, pusti posao, ono što... Znaš, mislim, sve je činio šta hoću ja. Ispunjavati sa želje. Sve. A ja nisam, ja samo sam rekao, nisam ga nikad zloupotrijebio, niti to uradio, ono što kažu, i uvijek to ponavljam, i mojoj djeci sam rekao, nemoj ukrast i nemoj slagat, najgora stvar u životu. I nemoj u Njemačku. I nemoj, njima nisam rekao. A tvoje ode u Njemačku. Pa znaš kako... Ali nije im rekao, kaže. Ja nisam rekao. No, a znaš šta će govorit? Dženita u mene, dvije curice su, a zet malo, brat mu je u Njemačkoj, pa bi on to, znaš, i on bi malo u Njemačku, a radi u Zuli. Kaže njemu dženita, slušaj Dino, Edin se zove. Nemoj mi kad dođu otac i mati, nemoj mi spominjati Njemačku, molim te, kaže, ako se ide u Njemačku, idi, ja ću ostati djecu, nema nikakvi problem. Kad njoj spomeniš Njemačku, kraste po njoj meseči, ospice, ja imam običaj reći, nije nikad bila. Nije volila, a nije, nije ni volila, ni, i samo je se dogodilo jedne nedelje, dođeš ovdje, bio neki zimski period, oko svake nedelje su dolazili, od 52 nedelje dolazili su 45 nedelja ovdje, nedeljom. I sjeli tam, i tako, kaže, moram ti nešto reći, djede. Šta je ovako, gledam u nju? Kaže, mi, kaže, idemo u Njemačku. A ja ovako, imam ja naočare, ja nosim. Šta, a ja naočare, oni, rekao, gdje? Kaže, u Njemačku. A ko ide? Pa kaže, mi. Pa rekao, jel svi? Kaže, svi. A ja ovako dine ruk. Rekao, naprijed. Sretno. Naprijed. Jo, šta ću ja sad odraslim ljudima, koji imaju preko 40 godina, imaju dvije curce, tako reći odrasle. Pa odrasle curce. Šta ću ja njima sad pametovati? Pa Njemačka, pa što? Pa tamo, pa vamo. Nemaš ni pravo. Pa nemam, na kraju krajeva nemam ni pravo. Mogao sam ja malo se tu neđe, znaš ko, pa što, pa dženita radi, što je u domu zdravlja, Dino radi tamo, ali danas imam običaj reći, kad uzmem novine, pa ovako vidim prednju stranu, vičem, ne smijem reći, što odoše u Njemačku, a kad drugu stranu okrene, kaže, neka su otišli. Mislim,
kad vidim šta svašta piše, svašta šta se događa, kažem nek su otišli. I nek, i evo sad kažem nek su otišli. To je takav sudbina. Jes da su malo pokasno, ja sam im govorio kod niste prije otišli. Koliko ima kako su otišli? Pa ima 5 godina. Peta godina. Dženita radi isti posao ko što Dženita radi isti posao. Imamo od mojeg brata radi, čerka i sin. Ja, oni su tamo. Čerka je medicinsku završila i završila menadžer u toj bolnici. I ona je sad menadžer u toj bolnici. Ja, preko nje su oni i odmah su. Imali su sreće. Idete li vi u Njemačku kod svoje djece? Išli smo autobusom prvi puta. I kako vam je bilo? Prvi puta, ti, bilo prelijepo. Nisam ja išao to sam. Pa znaš kad sam sjeli, kad smo sjeli to da ja mezim. To smo išli, nismo njima, ali smo išli ti moji brati. Ja, jes. U autobusu da meziš. U autobusu, ja to njenom bratu, ja nijema. A i njima kad smo išli, Džavida je otišla avionom, jer ja nisam tijel u avion, a ja na autobusu. Jel ne smiješ u avion? Ja imam problem zatvorenog prostora. Klaustrofobija, ja. I jeste. I ja, jer sam ja to doživio u liftu, htio sam da razbijem vrata od lifta, ne stade mi zraka, ne mogu da... Dobro, došao u klub, ili ne smijem u avion, isti smo zato. E, sad će čut. Ne, treba probat. Aj, što bi ti probao da ti curca nije poslala tableticu. Pa nema veze, mislim. Ali sam ja čitavo vrijeme mislio, aj, kad uđem onaj avion ovako. Ajde tata. I ona je meni poslala neku tabletu, ja sam popio tabletu. I ušao u avion, vidim ja malo je potijesno, nas ima pun avion, 180 i nešto. Baš potijesno. A ti osjećaš ti Ali on, ništa ne osjećam. I šta će biti, idu one cure. Meni lijepo, znaš sad to ovako, jedva ja čekam da on kreni, sad ono, da on će krenuti, znaš, tu me malo ufrtla, panika, prpa, i on je krenuo, i kad je pošao u nebo, ono, znaš, ovako se nage, kaže vežte se, i svi smo se mi vezali, ne znam se ja ni vezati, reko Džavida vež me. I mi smo uzletli, dobro meni, vidi ja dobro, idu one cure, kad su one sad naišli, kafa, sokovo, ono, ja... One te osježle. Sad će čut, pitan ja, djevojčice, imate li vi tuzlansku pivu? A ja pijem tuzlansku pivu i volim je. Kaže ta jedna cura, kaže, ima, kaže, samo nema vode, sad ću vam donijeti. I joj, kad je ona me rekla, ima tuzlanska piva, da je rekla 100 maraka, 100 barata. 100 eura, 100 eura, evo. Ode ona, rekao, donese ona me, ima slika, slikala je mene Džavida. I poslala njima, ja uzeo pivu. Ja, dok sam popio pivu, mi smo došli u Düsseldorf, u Keln, ne smo sletili tamo, ja ne znam ni kako sam došao. I nema nikakvih problema. I u povratku, i tamo, i vamo, i još jednom smo jesenac išli isto tako u avion sjedi. I sve dobro. Ja. I sve dobro, i sad ja, nije mi smetao taj zatvoren prostor, stvarno mi nije smetao zatvoren prostor. Je li ta tableta uticala šta ili nije, ja to nemam pojma, ali je stvarno tako bilo. Čekaj, i sad... Ovo moraš čuti, kaže, imali smo ti tabletica i Čelita poslala, izgubila, trebali drugi put da se vozi. Kaže, da će on jemba beziti neki tablet. Znači mi aspirin. Treba tableta, neće onda ide. Ona se sekira poslala, bi ona pokom, mene ima pokom. Moj se sekirat naći, ja babilu samo tableticu. Nije opasna za život. Bilo kako. Samo sugestiju da mu... Ja. I vjerovatno... Ne mogu da kaže ni slučajno poslala. I opet je ona poslala da mu i ja njemu dam opet. I dobro. A bila prava, nije bila falša. Bila prava. Poslala je Dženita. Ne da, ona će mi slučajno. Ja ću daći mu aspirin kakav. Neće mi to opasno za život. I zato sam ti rekao, probaj, nije problem u avionu. Znači, nama trebaju tablete. Pa, čekaj, šta se dogodi kad popiješ tablete? Ništa, ja nisam... Lijepo, sve. Sve mi lijepo, sve mi poravno, mislim. Nije se sad promijenilo ništa.
Jednostavno ja, izgubiš taj strah. Pa sada, ja sam sve ko čekao nešto, hoće me početi stezati. Još je još gora stvar, kad sam ja pročitao, iz Antalije se vraćala Sarajevo fudbalski klub. I čovjek koji je došlo zlo, i njega je spasio taj doktor Karabek, spasio kao čovjeka, čovjek je pao već ono, da ne kažem komu, posle dokaže se da je imao onaj tu, kako se kaže, klaustrofobija, problem zatvorenog prostora. A ja znam, ja sam doživio to, isto, bila je ona sa mnom i njena mati u liftu doživio, stade lift između dva sprata. Majko, nema zraka nikad. A gdje ste bili? Gdje je bilo? Utuzli. Čovječe Bože, kud je onaj mali lift? Nas troje stojimo, ne znam. Nas troje i ja ne znam koje djece je bio, malo djete je neko bilo. Ma nema, mi smo... Ja... Evo, te rekao, pa šta je ovo, jes Boga mi mislim to. Lift i avion nije isti, no, ja sam tu u sebi, a još sam to jednom doživio, u oči rat, oni avioni neka kad su letali iznad Žvinica, odemo mi u Tuzlu. I sad dole kod njene rodice, i sad ja s njenim mužem izašli malo, u zgradi oni imaju atomsko sklonište, da kažem tako. I sad smo mi ušli, ima tamo 500 ljudi, se mora smjestiti, ima i krevet, ima tu ono što kažu, može se živjeti koji dan, 500 ljudi mora se smjestiti. A vrata su, ja to malo karikiram, vrata su pol metra, ali nisu, nego neka veća vrata. I kad smo mi ušli, kad se vrata zalupila, ja vidio, vrata se zatvoriše i prostor je čovječe Bože i velik, 500 ljudi mora stati. Kad je meni počeo opet, ne istog momenta, ja vidim, ja kada ja šuću, rekao, ajmo bo, napolje, ne mogu ja da diše, nema zraka. Doveo sam me ovdje u gasnu komoru, nekaj pojel. Jes Boga mi mislim. I tu sam ja na dva primjera osjetio da meni smeta taj zatvoren prostor. Pa i sad ja zamislim, nekada nešto zatvoreno, recimo, jednom mi je palo na pamet rudarske nesreće i ovaj čovjek sad kad je to dogodilo se u Mramoru, ja sam nekad na praksi kad sam bio kod srednjoškolac išao u jamu i nisam imao problem nikad, ali sad mi padne na pamet, ja znam kako ono dole u jami izgleda, nešto mi, evo ovdje mi počne nešto stezati. Mislim, ozbiljno mislim. A vidiš, Ešefek, u poslovođa si morao da ulaziš u te jame. Nisam ja, ja sam bio ovdje na kopu, u mašinskoj radionici, tako da ja nisam imao tu ništa dodira. Pa moram vratiti, ali bio inženijer, da morao u jame. Ja. Tako da, nikad nisi. Nisam nikad, to kad sam bio srednjoškolac i na praksi mi išli u jamu iz radoznalosti da vidimo kako je to u jami dole. Ovdje u Čuđeviku, to dobro sjećam. Znamo da je on poletio. Uzletio. I sad ja kažem ženiti, prvu neku jeftinu kartu kad budeš imala, ne moram otići, ja ću reko na avion i eto mene malo u Njemačku gore. Osladlo. A znaš kako, dođem gore i onda znaš, sad je to ono, te hoćeš ovo, te hoćemo ovdje, te hoćemo ovdje, znaš. Hoće da te onu izvedu, da se dočara. Kad ovdje dođu, imaju tako puno prijatelja. Dok oni prijatelji dođu njima, dok oni odote, kaže on njima, za zadnji put, mi vas više vidimo na telefonu. Nego ovdje kad su bili 15 dana. I onda ona kaže, Dženita, znaš šta, oni uzmu po 7 dana godišnjeg i posvijete se nama. E to je period kad smo mi skupili. A kad vi odete, onda oni uzmu godišnji? Godišnji odmor imali su i Dino i Dženita su imali godišnji odmor. Sedmicu, mi smo bili sedmicu, od subote do subote. I oni godišnji odmor uzmu. A prvi put kad smo otišli autobusom kod njenog brata, i brat snaži... Koji grad, izvini? Vupertal. Vupertal, daleko. Daleko gore sjeći. Autobusom. Pa 25, 27 sati. Jao. A znaš kako? Tamno je to bilo, bili smo mi mlađi, a pa sjeli frajer 100 na autobusu, znaš. Aha. Tu meze pa je to čekaj. I svi splavaju autobusom, ja jedin. Ja mogu splavat, ovo nije oko. Slavio, fino stoji. Ovo meni bilo lijepo. I nije bilo dosadno, nije meni dosadno autobusom, znaš. Ali 27 sati, stvarno, mislim. Ukoči se čovjek. A ukoči, ali ja ustanem, pa stanem pomalo. Bratić je bio rođendan, on je to pomalo.
E, vidiš ti kako sam ja to vezao, to se ne može više ukovati. Ne može se ukovati. Ne može se ukovati, ne može. Kompletna je bašća bila u ovim parmacima, kompletna. Skroz dole, znaš kako, raspalo se, jednostavno, jednog dana vjetar puhne i obori, evo i ovo je ovdje oborio, pa sam ja s ovim pojačao ovako, formalno, vidiš, i ovo je kompletno jednom, ja sam sjedim tamo, vjetar je takav bio i kompletno je oborilo, ovdje je ovo sve istrulo. Jesi ti jedinak, izvini? Jesam. Jedinac. Jedinac. Ovaj, imaš sestru, nemaš nikak? Imao sam ja sestru, ona je umrla 98. godine, starija od mene bila 6 godina, starija od mene, i ono što kaže, ja sam ostao, ona se i mlada udala, tako da sam ja ostao kod oca i matere sam. Pa ja vidim da si ti ovdje, da si to naslijedio, zato sam zaključila. Nisam ni s kim dijelio. Nisam ni s kim dijelio. Bilo je tu, sad pazi, od moje sestre ostala su djeca. Da to moj matori nije mislio glavom. A mislio je, matori je bio, pismen je on bio, nema govora. Ali čovjek sa sela živio 100 godina na selu. On je skonto i napisao papir i ostavio ga u sud. Opečatio, ko veli da niko ne može sad, bez obzira što evo imam ja ovdje od te sestre, evo ovdje do gore cura, žena je, napravili kuću, sve, ali on je to smislio glavom da meni ovdje niko ne može, ono što kažu. Napravio testament, napravio ugovor o doživotnom izdržavanju, da ja njega izdržavam. I to je jedan u sudu. I još je testament, ono što kažu, oni danas neki velikani ostavljaju društvu životinja. Oni koji su zaštitnici životinja, ostavio novac. On je rekao, ovu kuću neće niko ni polovit, ni dirat, ni imati šta u njoj, osim mene. I to je tako i bilo.